Imaju broj telefona, srećemo se u prolazu, dolaze ovi koji su bliži kod mene i ja radim u školi, tako da me uvek ne pronalaze, ali mi smo, mesna zajednica nije kao ranije što je bilo da ima neka ovlašćenja, da mogu da rešim problem. Rad mesne zajednice se svodi samo na pisanju zahteva i obraćanje lokalne samouprave, jer mi nemamo ni financije, ajde ovo što smo rekli, nemamo prostori, mi nemamo sopstveno sredstvo. Vi ste u stvari posrednik između vaših komšija i institucija lokalne samouprave kome treba da se obrate. Tako shvatio, ja sam, da kažem, istureno delenje vlasti, tako da ja moram da tu koordiniram između lokalne samouprave i građana. Tako je. Ja sam prihvatio tako da budem, ja volonterski radim, ali nije mi, kad vidim napredak, kad vidim da se nešto dešava, da ima uspeha, i do sad je stvarno bila saradnja sa lokalnom samoupravom na nivou. Recite mi, šta je u ovom trenutku možda nešto od gorućih problema što bi trebalo da se reši u skorijoj budućnosti? Pa to je, znači, prostorije mesne zajednice i ovo što sam pomenuo, igralište za fudbalski klub, jer nismo imali to, pa nam je, to smo izgubili, tako da sad se nalazimo i na tuđim terenom i tako. Znači, ali mislim da prostorije mesne zajednice, jer onda bi se tu otvorilo još nešto, te prostore bi mogli, ja sam pokušavao da dovedem poštu tu, da napravimo nešto, ali oni traže da im se omogući. Znači, kad bi napravili prostorije, onda bi tu došla i pošta, neko bi se zaposlio, imali bi neku možda neka sredstva od zakupa, i tako da mi trenutno nikakva sredstva nemamo, samo što nam opština dodeli to.